Što ste na kanalu TV Zona Plus. U nastavku programa jedna zanimljiva priča. U stvari, nama se čini da to može da bude zanimljiva priča i može možda da bude podstrek nekim ljudima da krenu sličnim putem. Naime, kažu, bogatstvo našeg naroda je udruživanje, ono saborno što kažu, jako važno za neke kategorije ljudi koji su onako nešto mlađi otišli u penziju, a još uvek su kadri da naprave velike stvari i da se udružuju. Meni je jako drago bilo kada sam čuo da postoji udruženje penzionisanih organa bezbednosti vojne policije. Zašto? Zato što sam između ostalog ja bio vojni policajac i to ono, protiteroristički vod, ono što kažu, specijalac u neka davna vremena, pre skoro 30 godina. I vrlo dobro znam da moji prijatelji i te kako vole svoj posao i da posle penzionisanja i te kako mogu neke korisne stvari da rade. Upoznao sam Zlatka Petkovića, on je penzionisani major, radi u bezbednostnim strukturama, sada je penzioner i on će nam sa velikim zadovoljstvom predstaviti ovo udruženje. Ono postoji 3 godine, e sad, koji su ciljevi i kako mogu da pomognu ovoj našoj Srbiji, ovom našem gradu, da čujemo njega. Zlatko, dobro jutro i dobro nam došli. Kako ste? Dobro jutro, hvala pre svega na pozivu i mogućnosti da nam da se predstavimo kao Udruženje veterana organa bezbednosti vojne policije, podružnice u Nišu. Dobro, hvala na pitanju i čast i zadovoljstvo nam je da gostujemo na vašoj televiziji i, kažem, još jednom predstavimo rad našeg udruženja. Jeste li upravo kada kažem, ljudi koji su zbog težine posla, beneficirano radna staža, otišli, pa kažemo onako, mladi ljudi u penziju i zreli ljudi, ali mogu, što se već pokazalo u istoriji našoj, i te kako da budu od pomoći? Pa jeste, jeste. Mi imamo tu zakonsku regulativu koja nam je omogućila da imamo beneficirani radni staž zbog prirode posla i težine posla kojom smo se bavili. Tako da relativno mladi odlazimo u penziju i sigurno da imamo i mogućnosti fizičkih, psihofizičkih i intelektualnih da i dalje pomognemo ovom društvu, okruženju i to vrlo rado činimo. I naše udruženje je veoma aktivno po tom pitanju. Hajmo da čujemo kako je nastalo udruženje, odakle ideja, šta je u, ono što se kaže, u agendi udruženja, odnosno šta je statut udruženja, koji su ciljevi, zadaci, misija vaša? Pa, pre svega, udruženje je nastalo kao želja pripadnika organa bezbednosti i vojne policije da ne budemo zaboravljeni nakon odlaska u penziju. E, to je tačno. Jer inače smo radili i obavljali poslove koje nisu bili vidljivi, da tako kažemo, iza kulisa, što se kaže. I onda se o tome retko priča i kada se priča, priča se sa određenom zadrškom ili... I želeli smo jednostavno da, pre svega, osnovni cilj je bio da znamo koliko nas ima, gde smo, smo živi, zdravi i normalno da se setimo naših pripadnika, naših kolega, naše braće koji su ostavili svoje živote i svoje zdravlje za dobrobit ove države i ovog naroda. To je jako lepo. Između ostalog, kažu da, kada govorimo o tim strukturama, da je to kao jedno bratstvo. Evo jedan primer, to su pripadnici 63. padobranske brigade. To su ljudi koji su sa svih prostora bivše Jugoslavije, ali koji imaju taj zajednički imenitelj da su prošli kroz tu školu 63. padobranske brigade. A kada govorimo o organima bezbednosti, zaista čini se u godinama koje su za nama, a kako sada stvari stoje i u godinama koje su tu pred nama, vaša uloga je i vaš zadatak je ogroman, izuzetno važan za državu. Imajući u vidu ratove koji se vode sada u Evropi na Bliskom istoku, možda i presudan. Pa jeste, naš posao je stvarno bio specifičan, pogotovo ako znamo sva dešavanja na prostoru bivše Jugoslavije, a posle na prostoru SRJ, odnosno Republike Srbije. Vrlo specifičan, vrlo odgovoran i mogu reći
sa zadovoljstvom da smo ga mi obavljali maksimalno profesionalno, maksimalno odgovorno, dajući sve od sebe i požrtvovano do krajnjih granica, pa možda i preko toga. A najbolji pokazatelj toga je da mnogi naši saborci, mnogi naše kolege su ostavili svoje živote upravo tamo gde su bili ti najteži trenuci za ovu državu, ovu vojsku i našu službu normalno. Tako da, upravo poenta osnivanja udruženja, koje je inače formirano 23.9.2021. godine u Beogradu, da bi se posle toga formirale podružnice u Nišu, Novom Sadu, Kraljevu, Zaječaru, tako, svim, da kažem, većim mestima gde su prisutni bili organi bezbednosti sa svojim radom. Poenta i cilj pre svega jeste negovanje slobodarskih tradicija i patriotskih vrednosti Republike Srbije i doprinos odbrambenoj sposobnosti zemlje. Bez obzira što smo mi u penziji, mi i dalje smo... Mnogo toga znate. Pa i znamo, a i hoćemo i možemo da damo, tako da... I ono što sam rekao na početku, to je znači očuvanje ugleda etike pripadnika organa bezbednosti vojne policije i brige o socijalnom statusu pre svega naših pripadnika koji su dali svoj život članovima njihove porodice i sećanje na sve to, da jednostavno ne budu zaboravljeni. Moramo da negujemo tradicije i oslobodiljačkih ratova i tradicije svega onog kroz šta smo prošli, što se kaže od osnivanja prvih srednjevekovnih država, preko jedne bitke u kojoj smo zaustavili prodor Osmanlija ka Evropi, mislim na Kosovski boj, pa naše srednjevekovne države, je li tako, sve do pada Smedereva, pa veličanstveni veliki rat, Cersku, Kolubarsku bitku, Albansku Golgotu, Kajmak Čalan, ta pre toga, naravno, i prvi i drugi Balkanski rat, i Kumanovsku bitku, i bitku na Bregalnici, pa onda bitke od 804. od Mišara preko Deligrada do, nažalost, Čegra, koji smo izgubili. Mnogo, mnogo toga smo kroz istoriju prošli i zaista sa mnogo, mnogo krvi platili ovu slobodu koju imamo. Pa da nismo gubili od prvog srpskog ustanka, kažu neki ljudi koji se bave statistikom, moje Zlatko, od prvog srpskog ustanka do, ajde kažemo, i genocida koji smo preživjeli u Drugom svetskom ratu, da bi nas danas bilo 50 miliona. Čuo sam, pročitao sam za taj podatak, čuo sam i to je stvarno, sada s ove gledne tačke, stvarno tragično šta je ovaj narod srpski preživeo, ali idemo dalje, nema... I zato upravo i kažem, trebamo da podsjećamo da bi se sećali i ljudi i događaja i ne smemo da zaboravimo, pre svega te kolege i njihove porodice. Pa upravo je to i bio jedan od osnovnih zadataka da ažuriramo i napravimo te spiskove svih naših pripadnika, da imamo evidenciju i da možemo sutra da izađemo i da tim ljudima pomognemo i da dođemo da ih se setimo. Znači, da jednostavno ne budu zaboravljeni i da te supruge, ta deca, to i rođaci njihovi znaju da je to bio čovek koji je dao život i zašto je dao život za ovu zemlju. Nisam li nikada da budu prekriveno velom tajne neka velika dela. Naravno, uz organe bezbednosti uvek ide ona tajnovitost, bezbednost, ne možeš tu u ovom času. Ali mi smo, naročito na ratu na Kosovu i Metohiji, imali sjajne operacije u kojima su naši ljudi iz organa bezbednosti u civilu, pod ne znam kojim imenom i prezimenom, bili na drugoj strani, izveštavali, rizikovali život nebrojeno puta. To vi znate najbolje, ja sam ponešto načuo. Dobro je da se čuju ta imena i prezimena. Da ti ljudi, ako ne u ovom vremenu, ali recimo kroz 20, 30, 50 godina, budu
u nekom, ne znam, politikinom zabavniku, u nekoj istorijskoj čitanci i na nekom mestu. Ti ljudi koji su rizikovali život i koji su učinili velike stvari. A naša služba je poprilično dobar posao bezbednostni odradila na Kosovu i Metohiji. Tako pa verujem i da danas radi. Tako kažu i mi smo radili i sada kolege koje rade mislim da idu pravim putem i da će nastaviti tu tradiciju, da je to jedna od ozbiljnih, kvalitetnih i profesionalnih službi koja se bavi zaštitom ove države i njenih i pripadnika vojske, normalno. I osnovni imperativ je mir. Mir, mir, mir. To je valjda cilj. Jest. Svih na planeti, a posebno, posebno nas koji smo imali tako burnu istoriju. Dobro, koji su nam zadaci za budućnost pored ovog u neko najskorije vreme? Možda neko obeležavanje, neki javni skup, možda neka skupština Zlatko ili... Pa ono što je interesantno, odnosno što je bitno za naš rad, jeste, kao što sam rekao, znači ažuriranje tih spiskova, kako bi imali, znači, u koje uključujemo i članove porodice, znači pripadnici našeg udruženja ne moraju biti samo penzionisani pripadnici, odnosno veterani i organa bezbednosti vojne policije, već i članovi njihovih porodica, pa i ljudi koji su, da kažem, naši prijatelji, ljudi koji žele jednostavno da svojim prisustvom, svojim članstvom daju svoj doprinos u tome. To su i obični građani, znači koji, i mi imamo takve članove koji nam doprinose i pomažu na razne načine da bi mogli da ostvarimo neke svoje zadatke i neke svoje ciljeve, kao što je pre svega recimo ta socijalna pomoć članovima porodica, obeležavanje tih pomena i tako. Ne možemo, mi nemamo neka finansijska sredstva da bi pružili ne znam kako, ali možemo da uradimo svojim tim ličnim poznanstvima, prijateljstvima, poštovanje koje prema nama imaju mnogi građani ove države, da pomognemo tim našim, pre svega, kažem, našim pripadnicima koji su dali svoje živote za ovu zemlju. Što se tiče ovih zadataka koje mi planiramo, to su pre svega, znači, obeležavanje bitnih datuma, gde veoma blisko sarađujemo i sa raznim drugim srodnim i bratskim udruženjima, udruženjima veterana, udruženjima palih boraca. Znači, videli ste prisustvo... Udruženje za negovanje tradicije slobodnjačkih ratova i tu aktivno učestvujemo, kao što je bilo, recimo, obeležavanje 80 godina od rasformiranja logora na Crvenom krstu, obeležavanje, puštanje ulice, bulevara, heroja sa Košara, znači bitke, znači na Košarama, godišnjice i tako dalje i tako dalje. Znači, veoma smo aktivni po tom pitanju, normalno, gradska razna obeležavanja, spomenik na Bubnju. Tako je, onda, znači, trudimo se da budemo aktivni i da prisustvujemo aktivno svim tim dešavanjima i da ljude upoznajemo sa našim aktivnostima. Da, zaboravio sam da kažem i obeležavanje NATO agresije, gde je u klubu vojske bila jedna velika akademija tim povodom i jednostavno tu smo, znači da ne budemo zaboravljeni i da naše kolege ne budu zaboravljene koji su, kažem, opet dali život za ovu državu. Da, i naravno, 11. januar i 12. oktobar i 14. oktobar, važni datumi za istoriju ovog grada. Želim vam puno sreće. Dobra je to misija, Zlatko. Posebno mi se sviđa ono što se kaže da se borimo za negovanje, da se borimo protiv kulture zaborava, odnosno da negovamo kulturu sećanja na važne istorijske događaje kroz koje smo prošli. Upravo zbog toga hteo sam da vam kažem još jednu bitnu stvar, a to je da je počela izrada i da je pri kraju, znači, monografija Vojne službe bezbednosti i Vojne policije u periodu od 1944. do 2024. i da će njena promocija biti na sajmu knjiga u Beogradu.
I istovremeno Zastava film nam je omogućila, znači, da snimimo dokumentarni film o udruženju koji će takođe biti premijerno prikazan u sklopu sajma knjiga koji će se održavati. Tako da, eto, te dve stvari će pomoći da, znači, ljudi čuju, vide šta smo mi to radili, kako smo nastali, kako smo se razvijali, i biće vrlo interesantno da se to pogleda, odnosno da se pročita. I iskoristio bi ovu priliku da našim mladim kolegama koji su skoro završili Vojnu akademiju i 14. septembra su promovisani u nove pripadnike Vojske Srbije, nove mlade oficire, oficirke i tako dalje, da im čestitam, znači to je klasi kadeta Vojne akademije, završetak i početak rada u Vojske Srbije, u službi, jeste. O, to je lepo. Tako da, to je jako lep poziv za te mlade ljude. Nadam se da će pronaći sebe i da će dati pun svoj doprinos. U očuvanju bezbednosti, a to nam je najbitnija stvar. I da će neko od njih možda biti kasnije i pripadnik organa bezbednosti ili vojne policije. A, zato mora se zasluži, kaže, mora bude mnogo dobar CV, je li tako, Zlatko? Tako je, tako je. E, neka tako i bude. I neka to bude jedini način da se dođe do, ajde kažemo, prestižnog posla, je li tako? I jako, jako odgovornog. To je pre svega odgovoran posao, a, kao što vi kažete, jeste verovatno u svim našim razmišljenjima prestižan i vrlo zahtevan posao. Ali to ko voli, onda shvati šta je. E, hvala vam, Zlatko, što ste se odazvali. Ja sam želao da pričam o ovome i želao sam da predstavim udruženje i da se čuje. I sve sa porukom da možda neke druge ljude motivišemo da i oni učine taj korak, osnovno udruženje. Na kraju krajeva to može samo dobro da proizvede. Apsolutno. Hvala vam još jednom. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. U nastavku programa gledamo reklame, pa se vrlo brzo vraćamo u program, pa ono vremenska prognoza i moje kolege i moje malenkost bili smo vredni, pa smo nešto ne snimili na terenu što ćemo podeliti sa vama. Budite uz nas.